Kaže, men dušu smo lijepak smo sami. Kad nema bolje, ja? A veli kako da nema? Ja kad sam sami. Šta si skelja? Nije da on se smije. Ajde jo, čiti prođe, ajde gore. Ajde to je uvač. Uvada je oc. Nasmije. Nasmije. Zasmije ga ne zna. Amo, krenemo se. Sreću, Da, gleda. Ima. Žive li mladenci? Vi se sakrili dole pa nećete da se javite. Goro. Slabo snima. Nemoj samo prebrzo. Svezo od krave. Gruca. Jović, odmamlete snimiti. Od oko. Bog susedi, da Bog da će ove godine tu i do godine, ali u rahatluku i pečenju. Pričaj, ne smijem biti. Maro, ti dobro znaš kad si prije. Mi smo jeli bez kostiju. Jesmo, mi gutamo i kosti. Da, građevinci. Rijetka snimaj pa mu onda otvori da vidiš koliko mora prije. Dobro je to nekom priča. Baba, ovo je građevinac moj, Jana ne bila. Ja moram s njime se pokazati kako se treba prst građevine. Ne znam baba šta je to građevina. Ma kaka baba moja zna samo za gotovinu i keš. A za drugo ona ne zna ništa. Kešluk paša, kešluk ona zna. Paša. Dede paša. Nisu sve pašte. Bajo. E pa Bajo, Ajde Bajo. Niste bazi. Bajo se kuje. Tačina. Mamu. Neću, vidi. Da ti to naprazno. Pa kome da vičeš? Bože se mora. Sad vidio kad se ubaci. A govori ne.
Čuje se i govor. Nemojte svašta pričati. Duška, ne poznate, tetka. Pozdrav. Ne pozna ni u mene. Ja poručila to je nego reći, kuvam, rekao, što govori, rekao. Baš kideš tako. Pa je, pametan. Rekao da... Znaš kako se ljudi? Eto radnička klasa, nekome pomaže sindikat. Nekom pomaže sindikat da dođe na odbor, ne mere iz svojih financijskih. A ima i koji dođu iz svojih sredstava. Ja neću, ne trebaš ništa, ja sam. Da li je to što se ja prilagođavam njihovim mentalitetima, što sam živio sa njim, a ne bih rekao Bog, znaš šta, sami o sebi Bog, promeni s kosom, pa ne, kasnije za ljubi, eto vidio. Hund! Je li ovo drugo muš? Neće pravi spredenika, znaš učenicu. Ne tako staru učenicu. Ja isto svoju. Kako? Svoju ne. Evo jedna doljena, jedna nastavlja. A može. Stojane! Babca, babca. Aj gore, na. Ženesti to tebe ne znam, ženesti malo gore. Ima se ste? Gore ti igraj, da. Presupno se dođe ovako bliže. Ne. Jako fino gore, čuveno i gore. Nije. Bravo deko, reci. Bravo deda. Bravo dravo, reci. Bravo. Dobar dan. A ovo ne njega radim, ja i ne znam. Ne znaš ti nje? Baš to je. To je ja njega. Jeste, to je tako da budeš školi. Je li radio u mjestu, a mora reći? Jeste. Pa ne. Ne znam, ja nisam Ovo bezbe je ovo. To, Džuzi! Da. Ne znaš ti to snimati ovo.
ti znaš što to. Hajde na tamo djeca. To momču. Đujo! Jel ni? Snijeg je... Ovo nije Meksikani. Ajde dolje! Ajde, hoće da se sve tako. Gdje, čuj? Ja nisam za to. Jela dođe u sanu. A tetako! Džuzi! Da, nema se proda stijen. Nije. Ja sad tek napravim. Kad govoriš 5 riječi koliko vrijedi. Znam ovoga mi djeva, što ga jedem. Ali vidim s kim imam posao, zato sam čijem. To mene brige. Čisto je pošteno. Koliko su zdanje? Ko traje tako 7 minuta? Sat i po. Znaš ti koja smo smjena? Vidi Nine. Nine snimatelj tona. Nema smjena. Snimatelj tona, Nino Nona. Kad dođeš, da. Snimatelj tona, Nino Nona. Pusti. Motor mi ja znam koja smo duša. koja trebam biti. A koju djecu? Koju djecu? Pa nema veze, bola imamo. Mi djeca spavati. Hoćeš ti da i ja ovdje? Nećete maket nigdje. A da. Jeli? Čuješ? Čelni bola. Pojata puno sjela. Ovo se dospavati spavati. Tamo ja, mi se hoćemo... Riješite mu. Čekaj, da ja kažem. Nećeš ni maket. Nećete ni jedno maket, ima mjesta za sve vas. A ovo sve što je ovdje, to mora dok će doći. Nema veze, vi samo morate biti gosti ovdje u ovoj kući. Tebi je još rano. Ako ideš, ja idem. Pa makar se vrati. Ti si najbliže kroz Milo, ti moraš vrišti malo. Čekaj, poslušaj. Čuješ, Bolan? Samo grlo o sebe vrišti. Nije ti šla čureka, baš sam to od njih još. Kakve će ispast slike, brate? Ja i neću vidjeti. Neće ova slika. Kad budeš televizor gledala, one slike, ti ćeš to gledati, televizor. Ja ću. To je da ja vidim, jesmo.
To, tako. Haha.